Naš sukob s Evropskom unijom je vrlo ozbiljan. Danas se govori ovde kako mi treba da idemo u Evropu, kako ćemo mi da postanemo članica Evropske unije. To su priče za malu decu. Prodali smo dušu, prodali svoj obraz, da bi ka Evropi napravili veći prolaz. Prodali braću, naše narodne heroje, da bi svima nama ovde bilo malo bolje. Izgubili ponos, čast i poštovanje, ravnodušni svaki put kad izbije sranje. Izgubili smo zemlju i srpski identitet, upili smo bolesni strani mentalitet. Mi prošli smo pakao, ratove i sankcije, živeli u doba najveće inflacije. Uništio nas zapad i evropske sile, satre nas izdajnici kao debile. Ubili nas šiptari, sekli nam glave, skrnavili nam svetinju, sve počeli da pale. Palili nam kuće, manastire, crkve, sve kosovske Srbe želeli da vide mrtve. I nisu bili sami, zapad bio je uz njih, ceo svet protiv nas, sami protiv svih. Dobijali smo podršku od Rusa i Grka, ali ostali smo sami kad je počela sva frka. Sve ovo oko Kosova i odcepljenja zemlje, ubili smo ognjišta i svaki srpski temelj. Uništena svetkovina koja traje vekovima, svaka oblast bila je pod vatrom i pod metkovima. Klali su, ubijali, silovali, divljali, ni za jedan zločin nisu nikada robijali. Ubijali su trudnice, starice i decu, nisu čak poštedili ni bebe u krevecu. Razorili nam život, poremetili lozu, napravili su nam trajne traume u mozgu. Napunili bolnice i porodične grobnice, od srpske istorije ostale su samo korice. I prodali smo dušu, prodali svoj obraz, da bi ka Evropi napravili veći prolaz. Prodali braću, naše narodne heroje, da bi svima nama ovde bilo malo bolje. Izgubili ponos, čast i poštovanje, ravnodušni svaki put kad izbije sranje. Izgubili smo zemlju i srpski identitet, upili smo bolesni strani mentalitet. Patimo i dalje jer nam rade svi šta žele, gaze nas i otimaju nam deo zemlje. Uvode nam zakone, stalno nas ucenjuju, dovode nam svoje, a naše ljude smenjuju. Hapse vojna lica i sude im u Hagu, nameštaju svedoke, nama prodaju maglu. Traže nam begunce ako hoćemo u Uniju, sa Kosova nam sklonili vojsku sa Ćemuriju. Doveli nam trupe, okupirali zemlju, kontrolišu nas svuda, mešaju nam se u svemu. Prave nas budalama i glume da nas vole, svi do jednog žele da nas što pre vide dole. Da promene i unište srpski identitet, da ubijemo njihov idiotski mentalitet, da kopiramo njihove emisije i šove, da izgubimo našu istoriju, naše gore, da budemo demokrate i damo svima ali evo se vidno se dan kada će na ovom mestu biti pustinja, isto ovoga neće ostati stolicu iza. Evo došli smo u jednu početnih posjeta pre nego što ovo leglo ne moralo bude trajno na zemlji. Prodali smo dušu, prodali svoj obraz, da bi ka Evropi napravili veći prolaz. Prodali braću, naše narodne heroje, da bi svima nama ovde bilo malo bolje. Izgubili ponos, čast i poštovanje, ravnodušni svaki put kad izbije sranje. Izgubili smo zemlju i srpski identitet, upili smo bolesni strani mentalitet. Nije predviđeno da mi nikada budemo članica Evropske unije, da Srbija ikada bude ravnopravna. Predviđeno je samo da budemo prisajedinjeni član kolonija, koja će onda kroje kapu, koja neće imati nikakvog prava, ni prava glasa, ni ništa. O tome se. Mi prodali smo dušu, prodali svoj obraz, da bi ka Evropi napravili veći prolaz. Prodali braću, naše narodne heroje, da bi svima nama ovde bilo malo bolje. Izgubili ponos, čast i poštovanje, ravnodušni svaki put kad izbije sranje. Izgubili smo zemlju i srpski identitet, upili smo bolesni strani mentalitet.